Trsteničani su uvek bili velikog srca i spremni da pomognu. Ovih dana i mladi i oni stariji udružili su se u različitim akcijama i aktivnostima u cilju prikupljanja novčanih sredstava za pomoć u lečenju našeg malog sugrađanina Maksima. Za sredu se priprema veliki humanitarni koncert koji organizuju muzičari naše opštine sa gostima. Do ideje smo došli nas par muzičara iz naše opštine koji smo došli do zaključka da se zadnjih par godina nije održao ni jedan veći humanitarni koncert kod nas, dok se u okolnim gradovima tipa Kraljevo, Kruševac, Brus dosta često organizuje. Tako da pozivamo sve naše sugrađane da se priključe u ovoj akciji. U pitanju je maksimum 5 godina. Zadnje informacije koje sam čuo da je primio četvrtu hemoterapiju i da nije baš najbolje. Tako da smo zato malo zbrzali sa organizacijom. Kada će biti održan koncert i gde? 13. mart, sreda, u 20 časova. U hali sportova, je li tako? Hala sportova, Trstenik, tako je. I ko su učesnici ovog koncerta? Ko će se sve odazvati? Sviraće orkestar Mesečari, sa kojim ja sarađujem već zadnjih par godina. Biće dosta popularnih pevača, tipa Srećko Krečar, Milena Đukić, Sloba Đurković, naša Kiki Vruđanac, Mala Mira iz Kraljeva i naši, da kažem, lokalni pevači iz naše opštine. Ukupno nas 16. Ulaz za ovaj koncert biće besplatan, a takođe biće postavljene i kutije u kojoj će posetioci moći da ubace novac koji će biti prosleđen za lečenje našeg malog Maksima.